Kada si došao bez Maje, gde je ona? Stigla Maja, nije? Ne. Uskoro, očekujte za 10-15 minuta. A otkud jeste zajedno došli? Pa dobro, ja idem i na jedno drugo mjesto, moram da ispoštim još jednog prijatelja, tako sam došao da pozdravim, pa za kućim poklon idem i na još jednu žurkicu. Da li si zadovoljan Majinim učešćem ove sezone? Da, da, prezadovoljan sam. Maja ove godine bila fenomenalna, zaslužila je visoko 4. mjesto, tako da sve se ove godine tiče, bili smo prezadovoljni. Kako ste vi to razgovor obavili u 4 oka kad ste došli kući? Pa znate, Maja je dugi niz godine, tamo Maja mora da se oporavi, tako da sve je ugađeno ovih par dana i što god mu želi, on mene. Daki, da li ste izbrži što se Maja i car čuli i kako to komentarišeš? Ne, ja ne dajem nikak izvijed dok je Maja na slobodi, kad je Maja zaduzi, ja vodim njen Instagram i ja znam, a ko je koga zvao, ja to stvarno ne znam i to mene zanima. Nakon izlaska iz realitija ne je bila dosta sa Stanislavom. Jel ste vas dvojice imali neki susret, razgovor? Ne, to meni ne znam. Jel su njih dvoje i dalje u kontaktu, u nekom odnosu? Stvarno, ja to ne znam. Mene niko niti zove, evo ga moj telefončić. Mene niti ko zove, niti bilo šta. Tako da, Maja sad će dođe njih sve pitati u vezi njenog ljubavnog života. Maja ima 28 godina, tako da ona kad izađe, ona je na slobodi, ona daje svoje iskaze. Dok je ona unutra kod mene njen telefon, njen Instagram, ja to sve vodim, ja mislim da to radim vrlo uspešno. A ti stigla neka poruka dok je Maja bila u reality na što te zaprepastilo, šokiralo? Pa znate, non stop telefon zvoni, non stop tižu poruke. Jer oni misle da, ja ovdje ti sliku, oni misle mnogi panu i da je to Maja na telefonu. Jedan telefon nisam palio, onaj drugi broj, jedno 6 mjeseci kad sam upalio, 1001 poziv, Maja ima telefon mobilni. Pak sam se ja javio na taj broj i slikao sam se da je Majin telefon ipak od mene. Ti si imao problem i ono kada su ti vidjeli automobil u vazduh i to, šta se sada dešava sa tim slučajem? Pa dobro, to je u stvar policija, oni rešavaju i radi još na tome, vidjet ćemo bilo prošlo, pa nadam se da će policija uraditi stvar. Pa znaš ko ti je to uradio? Ne. A da li se strahuješ možda za Majinu bezbednost nakon što je izašla iz realitija i posle svega što se desilo? Pa, Beograd je siguran grad, mislim da je otvorno od srca kako došlo, pa mislim da tu nema problema što se tiče i bezbednosti. Od septembra nam kreću 2 realitija, da li ćemo vidjeti i tebe u nama? Pa mala tajna, moguće. Znači već su počeli neki pregovori. Pa, gdje bi volio kreduđeš, na farmu ili u otvoru? Samo gdje su lepe devojke.